pa red bi bio da vas pozdravim iz jednog fantastičnog kluba na Novom Beogradu, Spa Intimo Lifestyle klub, koji je podržao moj rad i u kojem se nalaze moje slike već par nedelja. I na jedan način da završim ovaj ceo koncept ja od milion dolara, ove slike koja je započeta pre desetak dana pred ljudima koji su odreagovali pozitivno na sve slike što su već okačene na zidovima kluba. Evo sad ću vam pokazati samo jednu retrospektivu ovako, jedan zoom plan celog kluba, u stvari samo detalja. I da pozdravim sve svoje prijatelje koji su me podržali, ali nekako na jedan način nisu bili dovoljno hrabri da se odazovu i da me svojim prisustvom ovde podrže. Bilo je zaista pozitivnih komentara, bilo je držanja palčeva i figa, kako ću ja to sve moći uspešno da uradim, jer sam ja zaista profesionalac što se tiče slikanja. I sada iz ovog ugla dok radim, par snimaka sam napravila i sve vreme pominjem i pozdravljam ih i kruži jedna priča. U principu da sam ja zadovoljna sa uslovima koje imamo ovde, da imam jednu zaista opuštenu atmosferu, da je jedna priča krajnje umetnička, da sam dobila jedan fantastičan ugao gde se nalaze moje slike i da uživam u svome radu. Volela bih da pratite priču, i ne samo ovu priču, nego priču mog rada, i da na jedan način vidite da u Srbiji zaista postoji sluha i da nije sve to tako crno i da radovi ne moraju biti cenzurisani, kao ni moj rad, i da postoje konzumenti moje umetnosti, odnosno ljudi kojima se zaista dopada to što ja radim. Naravno, i podržavaju sve to. Sve u svemu, subscribeujte me i pratite to sve. Postoji onaj crveni mali pravougaončić u donjem desnom uglu i obavezno ćete biti informisani o tome gde sam, šta radim i na koji način se vizualno izražavam, odnosno komuniciram sa posmatračima. Hvala vam još jedanput.